Predsedniče, uvaženi akademici, dragi prijatelji. Izbor u SANU i ova prilika da vam se predstavim mi znači više nego što sam u stanju da iskažem. I bukvalno, posle skoro tri decenije odsustva sa ovog govornog područja, budite spremni na rogobatne gramatičke konstrukcije, prevode sa engleskog na srpski nevešto, oslanjanje na pripremljen tekst, i govor koji bih volio da je tečan.